Ćao svima! Danas ćemo vam pokazati 3 načina kako da se raskladite kada je napolju paklena vrućina. Treći savjet će vas iznenaditi. Pod broj 1. Klima. Hvala tehnologiji koja nam omogućuje da po letnjim vrućinama ostanemo kod kuće i ceo dan igramo igrice. Čekaj, Pipi, nismo još očistili klimu, ne bi trebalo da... Ne brini, Gudi, obrisao sam paučinu oko nje. Nisam mislio na... Spremi se da budeš rasklađen za 3, 2, 1... Sada znam kakav ukus ima prašina. Hajde da vidimo šta kaže Ćuri za drugi savjet. Pod broj 2, bazen. Ono što je uvek sigurno jeste da dan proveden na bazenu em lepo rashladi, em uvek bude prezabavan. Obavezno se namažite kremom za sunce. Pa, ume nekad da bude gužva. Šta je sledeće, Gudi? Pod 3, sladoled. Ako ništa drugo ne pomaže, ledeni slatkiš je odgovor. Srećno leto! Pipi, nemoj tako brzo da... Joj, zaledio mi se mozak. Rekao sam ti da usporiš. Ne mogu da odolim, obožavam sladoled. Na koje načine se vi rashlađujete leti? Koja je vaša omiljena letnja aktivnost koju bi naši drugari mogli da isprobaju? Pišite nam u komentarima, a pogledajte i naš prethodni video. I vidimo se u sledećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show.